Ajde da vas pitam, dok li stigu? Pa, tek je prva faza, početak rušenja. Kad se to sruši, onda ćemo da vidimo šta je. Sada je čišćenje terena, ali vodimo računa da sav materijal koji može da se sačuva, da se ostavi, tako da bi mogle... Da, vidim tu neke grede, kaže čovjek, tako, nešto tako, odvajate. Da. Odvajamo sve ono što mislimo da može da posluži, da se izradi replika toga, sačuvat ćemo tako da je. Se naknadno vrati u prvobitno stanje koliko je god moguće. Ovim ljudima ste odobrili što ne može da se koristi da... Tako je, taj materijal... Dvostruka korist, oni nešto od toga i da se smanji... Da se smanji... Oni ovo uzimaju sa odobrenjem, jel tako? Tako je, da. To je njima... Ovaj izvođač radova dozvolio da pokupe, da se ne bi bacalo na deponiju. Da. Mnogo ima. Ima dosta posla. Ima. Ima objekat, ali zahtevan je, tako da mora da se i uslovima koji je dao zavod iz Niša, traži da se sve to odradi ručno, tako da će biti posla poprilično. A vidite kako je ciglo ona? Jeste analizirali šta se, ovo je kao od blata cigla? Tako je, to je stara, to je prvobitna cigla koja je početkom 20. veka, nepečena, takozvana ćerpičara, od blata i sušena na suncu, nije ta pečena. Ja sećam, bio sam mali, gledao sam kad, da to prave, sećam. Dobro, vi ste mlađi od mene, ali... Da, ali pošto sam ja građevinac po struci, tako da mi je poznato kako se radi, šta se radi i od kog je materijala sam. Koja je to, hajde da kažem, tehnika, kako je to pravljeno? Pa tehnika... Iz tog vremena? Iz tog vremena, evo, kada okrenete kameru, vidjet ćete ove zid. Znači, to su pozidnjače sa stubovima, kosnici koji učvršćuju, a između se popuni ciglom ili ovim nepečenim, ili... Ali ovo je pečeno ciglo? Ovo je možda kasnije ubačeno, možda da, je to dorađeno. A prvi objekti su rađeni sa nepečenim. Pa čije je ovo? Isto vlasnik, isto njegov. Isti je taj materijal, pa kad pogledate zgradu, kad pogledate ove farbe, na istoj zgradi i tabu je... Ovaj unuk bio... njegov je nešto posle stezao to, vidite ovo Volvo, to je valjda neko imao to. To je kasnije, to kasnije. Je njegov naslednik, sin. Znam, razgovara se ja s njim. On je to posle pokušao nešto tu malo da radi, pa je probao nešto, ali nije uspravljeno. A ova vrata, to je sve izvorno, da tako kažem. Original da bude. Original, jel tako? Tako. Nismo samo fotografisali i pokušat ćemo da uradimo ono. Što više toga što bude, više bude, da liči na da bude verno. Period, da bude verno onom izvornom. A šta mu je ovde bilo? Podrume neke? Podrum koji je, dozvolili smo da se uruše, sad kad se urušilo, sad pokušavamo da nešto uradimo. A vidite ove grede, to su jake grede bile. To je bilo sila od materijala, sad bi to uradili od armiranog betona. Tad je sve ove grede, koje su? Gorun, tako zvani. Hrastova građa. Kaže, jak kako gorun. Eto. Pa tako je, to je bio najbolji materijal u tore. I ove gore isto? Da. Gorun? Tako je, gorun. Ima i bukovih. I buka je bila dobra, ona je dobra samo kad je zaštićena, kad nema vlaga, da je napada kiša, mraz i te stvari. A ako je to napadne, onda je brzo propad. I zna se kad se seče drvo. Ne može svako drvo, ako sečeš u nevreme, kad je da bude trajno. Ima svoju... Da, svoj vek. Ali ovo u ono vreme bilo... veoma bogata kuća, pa da tako kažem. A pa to je bio ponak, tu su Turci svraćali, kao što se sad po hotelima i hostelima svraća, to je upravo bio taj ponak gde su svraćali, ostavljali konje, seli da ručaju, piju, gora su imali gde da se zabave malo.